Ćao ljudi, ja sam Dunja. Ja sam Milan. A ovo je IDJ Quiz. I sada ćete vidjeti koliko se dobro poznajemo. I koliko dobro poznajemo showbiz. Koliko dugo je osoba pored vas na influence sceni? Pojma, nemaš. Ja nemam pojma! Pa ja znam, ona je 11 godina, malo više od 11 godina. Zato što ja stalno spominjem. Poen si... više za mene, a ja ne, nisam sigurno koliko. Ti si šest. Ne, pa izgubila si tako da odmah smo krenuli sa poenom, a Dunja... Takmičarski duh me ubi. Takmičarski duh, sada Dunja već vri unutra, znači kad bacit će ovo. Da li je nekada Dunja želela da odustane od svoje karijere? Prelagana su pitanja. Pa ja sam sad to ostavio, ali mislim da imala je neka previranja, ali nije baš htjela da odustane. Bože, Milane, tri puta sam htjela da odustanem. Ono jedno kad si mene zvala, ili to je bio jedan put? Jedan put, da. Tri puta sam htjela. Znači, ovdje mi jedan poen. Eto, jedan jedan. Ma šta bre, ma ne bi ti odustala za stop. Ja ne odustajem skoro, pa nije od čega. Ipak poen za mene. Koliko javnih ličnosti se nalazi na Milanovoj blok listi? Nijedna. Tačno. Predobari ljudi, ne možeš... U suštini, stvarno nemam, to se je to dobro pogodila. Nemam problem ni sa kim. Oko čega se najviše svađate? Ajde, ti si isto. Ja sam htio da kažem jednu stvar, da se mi uopšte ne svađamo. A ti nisi to htio da kažem. Nisam. Znači, ajde onda ne bude, ajde ti odgovori, ali ja sam razmišljao prema smo došli ovdje, zapravo se mi nismo stvarno ni jednom posvađali. Nismo se nikad svađali, ali ja obožavam kad se ja i Milan prepiremo. A, da. Ja obožavam kad se mi prepiremo, jer Milan je vrlo vokalan, kao što ljudi koji ga prate znaju. I onda tako kaže, ne Dunja, ne, ovo ne, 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 blok, blok. Ali vrlo je vokalan i ja ga najviše volim u tim situacijama kad je ultra vokalan i kada je nestrpljiv. Recimo, kad je nervozan i nestrpljiv. I gladan. I gladan, to mi, ajde, šta, evo, ovo ćemo i, ajde, dosta, gotovo. Ali Dunja mene ume da smiri u tim situacijama i uvela je neko novo pravilo, ne znam kako ti to zoveš, onda mi ovako povuče, ajde da ti slijem stravu, kako ti kažeš? Tako, ja mu slijem negativnu energiju kao što su ranije žene slivale stravu deci, meni kad sam bila mala još, pa sam zato ja danas Dalaj Lama. Ali ja, stvar je u tome što ja Milanu zaista jako brzo rešim te probleme, on meni na primjer pre neko večer kaže, ja dvoumim se da li da idem ovde, šta ću sad, ja kažem njemu. Ideš, završili smo tu priču. Kada će se Dunja vratiti na YouTube? Bukvalno odgovori sa nikad, ja mislim. Ja hoću. Kad snimiš spot. hoću. Mislim da kada još malo sazrim, šalim se. Pa mislim u momentima kad mi neće... Mislim da će se nekad fokus vratiti na YouTube i voljela bih recimo, ne znam, sutra gradim kuću i imam serijal o tome na YouTube-u i tako neke stvari. Voljela bih da baš budu na YouTube-u i da bude ono kao polu dokumentarno, polu neki reality fazan. Ja predviđam da ćeš tada toliko biti slavno, već da ćeš na TV. Da ću toliko para imati da će reći snimajte me, ja ne mogu. Imaćeš za TV prosto projekata, ne za YouTube. Ja bih volio da se vratiš na YouTube, onda da ja budem deo onih tvojih logova i onda da imam i tu uspomenu. Može. Ko je više na meti kritika Twitteraša? Pa ipak mislim da je to Dunja. Nažalost, ali mislim na moju sreću. Šalim se, ali znate kako, kad je neko najveći, onda ima i najveći broj kritika i ljubavi. I ja mislim da ona zaista ima i ogromnu količinu ljubavi, ali s druge strane dešava se i određeni broj ljudi koji nisu baš fanovi. Slično se desilo i meni u određenom trenutku kada sam onako porastao, kad su te društvene mreže u pitanju. Tako da... To je negdje regularno, ona je skoro duplo veća od mene. I mnogo više nekako pleni pažnje. Ali ima i do toga kad si žensko, znaš, jest, malo jest. Si
drugačije. Jest, da. Jest. Ženama je definitivno teže i prosto nose taj teret, tako da. Ali Dunja je snažna i njoj taj teret ipak nije toliko težak, ja mislim. Tako je. Sa koliko evra je Milan Maglov uspeo da stigne iz Beograda do Niša? Nemam pojma. Ja rekao, sa koliko evra je kupio 40 stanova koje ima? To bi znala. Sa 20 evra sam stigao do Niša. I ostalo mi još malo. Tako da je. Ali bukvalno kad sam išao do Niša, ne znam da ti pričao, to su ljudi pratili toliko, kad sam stopirao do Niša, kao da sam išao na Zanzibarova stopom. Tako da, eto, zanimljivo je bilo. Koliko puta se razvodila Nataša Bekvalac? Ja mislim da znam. Ja, meni srce govori 3, ali ne znam da li je legalno bilo u braku 3 puta. Ja mislim 3 puta. 3, da. Bravo. Ja jako volim, znači... Vagica. Inače, da, vaga, ali ja nisam nikad lično upoznao Natašu u onom fazonu kao evo sad kao upoznajemo se i onda na nekom eventu ona meni prilazi i grlimo se kao da se znamo 100 godina. I ja kao, okej, okay, da li nešto pomešao i tako dalje, ali tad smo nastavili. Jako je srdačna, lepa mi je prosto onako neku lepu energiju ima, mislim više poznajem njenu sestru Kristinu, ali jako nekako lepo mišljenje imam o njoj. Meni je ona bila idol i kada sam bila manja, se tog momenta kada mi je mama donela Natašinu sliku potpisanu od strane nje u autogram kad mi je donela. Ja sam mislila da se svet tada zaustavio i ono, baš sam bila prezaljubljena u nju. I meni je bio čudan taj moment kao ja i Nataša kao, te si? Kao ja si sam znala, joj, toliko sam bila zaljubljena u tebe. I dan danas je obožavam. Koliko je iznosila Dunjina prva zarada kada je krenula da se bavi društvenim mrežama? Aj, pustić. Jo, ali nisam Znam sigur. Da znaš, to ja, znaju ptice na grani. Ja, nešto 100 eura. 150 eura. Pa blizu point. Sam pio. Meni poen. Blizu sam, ali ti nisi uradila ovo. 150 eura. Ko je zaljubljivije prirode? Ja. Ja se slažem. Ja nisam zaljubljivije prirode, neka bih volao da jesam. Ne znam, ti misliš da je to dobro biti zaljubljiv. S druge strane, onako, ako si baš zaljubljiv, ono kao... Nije, treba sad biti prešli. Zaljubljiv. Nisam ja zaljubljiva kao da se zaljubim na svaka 3 dana. Ja kad se zaljubim, ja se zaljubim, to je. Aha. Razumeš? I pa ti kad se zaljubiš, ti se zaljubiš. Ali to je recimo once in a blue moon. Ali ne, ja mislim da misli na, da je pitanje vezano za to koliko često možeš, ono, zaljubiš se tipa na 7 dana, kao, neko ti se zvidi, ti se odmah zaljubiš. A dobro, ja kažem, ja intenzivno se zaljubim, ne toliko često, a ti se intenzivno zaljubiš svake... Blue moon. Da, ja sam malo tvrđi što se toga tiče. Trebam da sa nekim budem u vezi pa da raskinem, pa ponovo da se vidimo i onda da ja u stvari shvatim da volim tu osobu. Ko više pokušava da sakrije ljubavni život? Ja mislim da se ništa ne zna o mom ljubavnom životu, tako da realno onda sam to ja. Da. O Dunji se, njom za životu se ipak nešto znao. Nešto tu i tamo, tu i nikad tamo. Više. Ne želiš da otkrivaš svoje partnere ja? Joj, ne. Uf, to mi je možda najveća lekcija nekako... Ma super je sve to bilo, šta sad, Bože dragi, u smislu prikazivanja, što ništa to meni Znam, nije bilo strašno. Ali ne bih sljedeći put kad se budeš verila ili udala, onda sliku staviš i to je to. Da, ne znam. Idemo dalje. Da li vam je nekada neko sa javne scene pisao u DM? Pa, naravno da jest. Što ne samo da kažemo. Kako ste reagovali? Zaljubila se. Nekada sam tražila... Zaljubila se. Nekada sam tražila popust, nekada svašta nešto. Ali bude to simpatično, sad stvarno šalu na stranu, bude to simpatično i meni je to uvijek neki pinch me moment da ti jednog dana si neko ko se snima kod kuće i priča o nekim proizvodima i razmišljaš da li će to ikada iko videti. I sljedeći dan si drugar sa mnogim ličnostima
o kojima nisi mogao da sanjaš da ćeš ih ikad upoznati. Ili kao što ti rekla pre neki dan, da nose, zamisli, tvoj brend. Da nose moj brend, glumci, meni je to... Glumci, pevači iz celog regiona, to je stvarno fenomenalno. Do duše nije baš jedan dan ovo, jedan dan ovo, ima tu jedan dan ovo, pa 10 godina ovo, ali tako, stvarno jeste fantastično. Meni pre neki dan bilo zanimljivo, zove me, ja šetam Knez Mihajlovom, zove me neko i kao, dobar dan, ja onako ne prepoznajem glas i ona kaže, ovde je Marija Šerifović, ja kao, okej, okay. I ja njoj kaže ona, šta radiš? Ja kažem, pa evo šetam Knez Mihajlovom, ona kaže, jao što sam ja razmišljao, volao bi da budem kasirka u Maxiju, pa eto, izađem tu da u Knez Mihajlovu kupim kokice, da me boli uvo. Ja kažem, Marija, ti ne verujem, ti iskreno. Navedite tri influence para. U smislu ljubavna para? Bukvalno ja to ti. Ja pojma nemam. Ti znaš, sigurno. Ko je od influencera u paru? Hajde da probam. Ima Una ona, i onaj, kako se zove, Bože, ja sam bio s njim, Una Ku i bio sam s dečkom čoveče na Kubi, sad zaboravio. Godine. I Luka. Potom imaju, ima mala Ana Lazarević i ovaj, opet sam zaboravio muško ime, kako se zove? Dobacuju mu! Znači, Janko, bravo. I treći, ko je par? Treći, stimo, aj pomozi mi to malo. Su, ne znam, to su sve ovi mlađi, jel da? Jesu Andrija i Lea i kad bili par zapravo. Ali sad više nije. Andrija, misliš? Andrija i Lea, da. Da, ne znam. U svakom slučaju, treći... Evo ja i ti. Da, to je to. Šta Dunja najviše zamera ljudima? Što su nepotrebno zli, na primjer, nekada prosto. Ja mislim da je to jedan od... Prosto da onako, znate, nema potrebe da ljudi budu zli, da jedni drugima propoštavaju dan nekim komentarima ili čime god. Ja mislim da je to, eto, može biti jedan od stvari. A onako? A? Nisi baš utrefio. Ne, onda, nešto ja ne razmišljam o tome. Pa o čemu? Da, pa slabo se znamo. Bolje znaš show business nego mene, iskreno ti kažem. Kako katastrofa. To je saznanje od danas. Zameram ljudima. Ja volim kad su ljudi iskreni, lojalni, kada nisu te to pitali, otvoreni, šta zameram? A sve ostalo zameram. Znači zameram. Nestrpljivko, ne može da ja kažem jednu rečenicu. Kad nisu lojalni, kada su neiskreni, kad su... Hvala, hvala vam, hvala vam. Ko je bio drugoplasirani u prvoj sezoni iDJ showa? Ja rekao prvi glas Srbije, ajde, tu sam znala. Bila je Mahrina. Ja gledam to. Stvarno je bilo zanimljivo. Iako sam gledao prvu sezonu i sad sam počeo da gledam drugu sezonu i baš ima dobri pevača. Ovo je bio naš kviz, nadam se da ste uživali. I vidimo se u nekoj od narednih emisija. Do tada, like, share, subscribe.